Stop, Peđa, pauza. Ljudi, hoće neko da iskopa rupu kako treba? Ne može lopatom, pošalji bage. Baš je slabo, to uopšte nije u obradu. Znači da ne stiže na večer. Dragana, daj nešto za kopanje brzo. Ćao, evo snimam neku reklamu. Okej, čujemo se kasnije. Jedan od 2 miliona korisnika mobilne telefonije Srbije. A lopatom će da kopa 100 godina. Boga mi, ovo će da potraje.